Judo nije samo sport, to je disciplina, snaga duha i put ka velikim uspesima. Iza svakog osvojenog odličja stoje rad, odricanje, poverenje između trenera i takmičara. Povodom novih uspeha na takmičenjima ovog jutra razgovaramo sa našim gostima. Sa nama u studiju ovog jutra Danica Cvetković. Danice, dobro jutro, dobrodošla. Trener Stefan Popović. Stefane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Danice, mi smo svakako razgovarale putem Vibera, ali mi je zaista zadovoljstvo što si ovog jutra sa nama u studiju. Imamo zaista šta da kažemo, nove medalje, nova takmičenja, takmičenje koje je nedavno održano u Beogradu, medalje je tu. Da li si zadovoljna kako je sve proteklo? Jesam. Bila sam presrećna i preponosna i bila sam jako srećna što sam osvojila državnu medalju. Kakvo je bilo takmičenje, kakvi su bili takmičari, kakva je bila konkurencija, koliko si se ti pripremala za ovo takmičenje u Beogradu? Pa takmičenje je bilo i jako i slabo, ne znam. Takmičari su bili dobri, izgubila sam u polufinalu, ali nema veze, borila sam se za 3. mesto. Tako je. I medalje je tu. Da. Medalje je tu. Da li je trener zadovoljan? Stefane, da li ste vi zadovoljni? Koliko ste Trener se je dugo naravno- pripremali? Trener je naravno uvek zadovoljan, kakav god ishod bio. Zaista ulažemo mnogo ljubavi prema ovom sportu i ljubavi prema deci. Tako da, što se tiče ove državne medalje, presrećan sam jer dolazimo, da kažem, iz jedne male sredine, iz jednog malog mesta i samim tim doći do jednog državnog takmičenja je za naš kraj predstavlja značajan uspeh. Ali tu su svakako ono što je sa one druge strane medalje, jer da ono što se ne vidi, tu su redovni treninzi, tu je rad, disciplina, odricanje, sve to negde zahteva zaista puno upornosti i truda da bi se došlo do uspeha. Tako je, tako je. Mi smo skoro svaki dan na treningu. Judo je prosto takav sport da jednostavno moramo da budemo uključeni u taj sport, u taj trenažni proces skoro svaki dan. Imamo treninge, nekad radimo akrobatiku, gimnastiku, prosto to je jedan bazičan sport koji zahteva mnogo truda i rada. Danice, šta je tebi lakše kada se takmičenje završi? Verujem da ima mala trema, ali ja mislim da si ti više skoncentrisana na ono što ti trebaš da uradiš nego na samu konkurenciju. Pa ima malo treme pre borbe, ali kad se završi borba prođe mi trema i čekam sledeću borbu, da li ću da pobedim i tako. A da li gledaš i ostale takmičare dok čekaš svoj red? Da li negde i primećuješ ko je nešto bolje uradio, ko se bolje pripremio? Da li pratiš i njih? Pa pratim koja rade tehnike, pa onda pokušavam to da izbegnem u toku borbi i tako radim. Dakle, negde proučavaš protivnike? Pa Da, koliko to pomaže tokom same borbe? Pa pomaže mi da ne bi me bacili na tu borbu, pa tako. U svakom slučaju, pažljivo pratiš konkurenciju. Da. Evo, Danica kaže da konkurencija jeste možda i nije bila laka ili teška. Kada se pripremate za takmičenje, verujem da ste skoncentrisani isključivo samo na decu sa kojom radite. Pretpostavljam da ne razmišljate puno kakvi će se takmičari pojaviti. Tako je. Kada je u pitanju određeno takmičenje, fokusiramo se naravno na ozbiljan rad, na ozbiljne treninge. Što se tiče samog državnog prvenstva, na prvenstvu centralne Srbije, to je u okviru školske olimpijade, Danica je bila druga i samim tim ona je ostvarila plasman na državnom prvenstvu, što pokazuje da je to jedno zaista ozbiljno takmičenje gde se plasiraju najbolji takmičari iz cele Srbije. I na tom takmičenju ona je osvojila 3. mesto i samim tim pokazala koliko se taj trud i rad svakodnevni isplati. Nadamo se da će u budućnosti osvojiti još neku državnu medalju i da se plasiramo na još neka veća takmičenja.
Tako ja sam sigurna da hoće, s obzirom da je Danica do sada pokazala koliko je vredna, koliko je uporna, koliko je istrajna i koliko voli ovaj sport. Ja mislim da je presudno upravo to što voli ovaj sport. Danica, jesam u pravu? Da. Od početka godine dosta medalja, dosta takmičenja. Da li si ti zadovoljna? Evo, tek je maj mesec, verujem da će ih biti još. Pa jesam, veoma sam zadovoljna i trudim se da još više osvojem medalje. Još više. Ali sada se pripremate za još jedno takmičenje. Da, sada u subotu idemo na takmičenje u Skoplju. I Jesi spremna? pa jesam, spremam se još uvek. Koliko se redovno održavaju treninzi, koliko su deca redovna i koliko je važno da se održi taj kontinuitet? Koliko spravo ovaj sport zahteva tu disciplinu? Pa, judo je zapravo jedan bazičan sport i on razvija sve motoričke sposobnosti i proglašen je kao jedan od najkorisnijih sportova za decu i za mlade od 4 do 21 godinu. Pored toga što razvija motoričke sposobnosti, razvija i samopouzdanje, poštovanje, pa i mentalnu stabilnost. Zaista je, da kažem, i težak sport, iziskuje mnogo truda i rada, tako da u našem klubu smo svakodnevno prisutni. Trudimo se da održimo taj kontinuitet, veoma posvećeni deci, razvoj motoričkih sposobnosti, pre svega da oni izrastu u dobre ljudi. Medalje ko medalje jesu bitne, odnosno rezultati, ali ono što će biti kasnije, to meni kao treneru najviše znači. Tako, evo, Danica je spomenula Skoplje, spomenula je dakle nešto što predstoji. U subotu imamo takmičenje u Skoplju, međunarodno judo takmičenje. Biće takmičari iz nekoliko zemalja. Očekujem također, Danice, da napravimo uspeh, tako da vidjet ćemo. Ja vam zaista želim puno sreće i verujem da će iz Skoplje doneti bar jednu medalju. Bar jednu. Može, sigurno. Danice, zašto si ti odabrala baš ovaj sport? Šta te je privuklo? Da li su možda i tvoje drugarice, vršnjakinje zainteresovane za judo? Pa judo sam izabrala zato što mi se svidjelo to što se ide na takmičenja, kampovima, disciplina je dobra, druženje sa drugovima iz kluba i to. Koliko je i to jedna strana upravo pozitivna kada je sport u pitanju, upoznaješ nova mesta, upoznaješ nove prijatelje, drugare, koliko i to negde ti znači kada znaš da ćeš ići negde putovati? Pa znači mi jer, na primjer, kada odemo na takmičenje ili kampovima, upoznam se sa nekom drugaricom i tako se na sljedećem takmičenju opet vidimo pa pričamo i to. I to je treneru najveća medalja. Da, to je najveća medalja. Upravo koliko je važno i upravo ova socijalizacija dece, druženje, da nisu samo negde, da kažem, uz mobilne telefone, uz internet, u tom nekom fiksnom položaju sedenja, koliko je važno za njihov i psihički i fizički razvoj. Da, obzirom da živimo u tom nekom digitalnom dobu, u dobu hipokineze, odnosno smanjenog kretanja, izuzetno je važno da se deca bave fizičkom aktivnošću, ma kakva god da je bila, bilo kakav sport. Mnogima sala može biti i pored kuće, a da se ne bave nikakvom fizičkom aktivnošću. Tako da izuzetno je važno da se deca bave fizičkom aktivnošću. Nisam na početku rekla, ali ću evo sad napomenuti. Danica nam dolazi iz Koretišta, je li tako? Selu u Pomoravlju, vi dolazite iz Raniluga. Ima li prostora za sport, za izbor kada je sport u pitanju? Kakva je situacija? Što se tiče Kosovskog Pomoravlja, u našem Kosovskom Pomoravlju postoji košarkaški klub, judo klub, postoji jedan mali fudbalski klub. Nemamo baš puno izbora, međutim, sada se grade sportske infrastrukture, tako da trebalo bi da se malo ljudi koji se bave sportom, koji su iz sveta sporta, da se malo više uključe kako bi animirali tu decu. Obzirom da živimo, malo čas sam rekao, da živimo u to doba neko hipokinezi u tom digitalnom svetu.
Moram da vas pitam, evo, koliko dece trenira u klubu? U klubu. Trenutno imamo negde oko 50-ak dece. Nadamo se da će biti još. Planiramo da otvorimo još neke sekcije u Kosovskom Pomoravlju, u drugim selima, da zaživimo taj klub koji je godinama postoji, da povratimo staru slavu kluba, tako da vidjet ćemo. Dobro, u svakom slučaju predstoje lepi planovi, ali možemo da kažemo koliko godina su otprilike, koliko godina imaju deca, ko je najmlađi član, koliko godina ima najmlađi član, najstariji, da li postoji određeno godište? Tako je. U okviru našeg kluba imamo sportsku školicu, deca uzrasta od 4 do 6 godina i sa njima radimo razvoj motoričkih sposobnosti. Od 6 do 8 već je to jedna judo školica gde učimo osnovne stvari iz judoa, padove, tehnike. Tako da kasnije kroz tu školu judoa formiramo grupe takmičare. Imamo uzrasne kategorije poletaraca, mlađih i starijih pionira i kadeta. Danice, kada kažemo judo, uvek nas to negde asocira da je to sport za dečake, da je možda malo grublji, da nije za devojčice. Ti nas tu demantuješ, definitivno. Demantuju tvoji uspesi i medalje. Šta bi, evo, poručila i svojim vršnjakinjama da probaju? Pa poručila bi im da dođu da probaju ovaj sport i smatram da je judo najbolji sport za dečake i devojčice. Bez razlike da li je muško ili žensko, znači za sve. Da, za sve. Šta kaže trener? Pa trener, obzirom da je iz baš te struke, iz profesora fizičkog vaspitanja, judo je zapravo proglašen za najbolji sport za decu i za dečake. Jer, kao što sam rekao, utiče na razvoj svih motoričkih sposobnosti, to je jedan bazičan sport. Pored samih motoričkih sposobnosti, utiče na disciplinu, na poštovanje, na razvoj mentalnih sposobnosti, mentalnu stabilnost i tako dalje. Dakle, brojne prednosti kada je ovaj sport u pitanju. Danice, ti si nam zaista ovog jutra donela brojne medalje. Da li je možda tebi neka posebno draga? Da li si se za neku medalju baš namučila, pa je onda negde zaslužila i posebno mesto u tvom ormaru? Kakva je situacija? Sa kakvih se takmičenja nam donosiš ove medalje? Pa meni je najdraža medalja ova sa državnog prvenstva. Ove su ostale sve iz Niša i Beograda i ova isto. Iz Beograda, jel da? E sad idemo po medalju iz Skoplja. Da. Jel da? To smo rešili, jel da? Da, ali mi ćemo svakako pratiti tvoj rad i takmičenje i uspehe, pa ćemo razgovarati, pa možemo i preko Vibera ili ovo. Kako je tebi lakše? Kako god. Kako god, samo da je medalja u pitanju, ili tako? E sad moram da vas pitam i kada je, ono što je jako važno jeste upravo ta pomoć i podrška koja je neophodna, ali i uslovi treniranja. Danice, verujem da imaš podršku i porodice, i prijatelja, drugara iz škole, nastavnika. Da li sam u pravu? Da, imam podršku i od roditelja, trenera, drugara iz kluba i to mi mnogo znači da budem što bolje. Da, učenica si kog razreda? Učenica sam 6. razreda. Može li se onda sve uklopiti i osnovna škola, i trening, i takmičenje? Može. Može. Dakle, šta je samo potrebno? Pa... Volja? Da. Samo je potrebna volja. Da li klub ima pomoć, podršku? Kakvim uslovima deca treniraju? Da li je nešto potrebno za bolje uslove? Pa treniramo, da kažemo, u skromnim uslovima. I ova medalja pokazuje da jednostavno da se uspeh može napraviti u nekim skromnim uslovima. Što se tiče podrške, svakako da je imamo. Roditelji su uvek uključeni u klub i bez te podrške trener, roditelj, to je takozvani jedan sportski trougao, trener, roditelj i dete. Kada se taj, da kažem, trougao izgradi, uspeh je neizbežan. Uspeh je neizbežan, ali svakako moram još da pitam ko negde lakše ili teže podnosi kritiku, deca ili roditelji? Pa sad, ko teže podnosi kritiku, verovatno moji takmičari. Takmičari ipak. A pohvalu? Pohvalu, svakako trener najviše voli pohvale.
Danice, šta tebe više motiviše, pohvala ili kritika? Pa, Kritika kada znaš da si nešto pogrešila, pa ti se onda ukaže na to i ti verovatno razmišljaš dobro, sad to više neću da ponovim, znam gde grešim. Ili pohvala kada nešto stvarno, nešto dobro uradiš, pa onda kažeš... Pa kad nešto dobro uradim, dobijem pohvalu, a kada nešto zabrljam, tada dobijem kritiku i onda... Ali to je sport, jel da? Mora se prihvatiti i pohvala i kritika. Da. I onda se tako napreduje. Da. Da. Meni ostaje da vam se zahvalim što ste ovog jutra bili sa nama, što ste nam došli ovdje u naš studiju u Prištini. Želim vam zaista puno sreće u daljem radu, uspehu. Pa evo, neka Skoplje donese jednu novu medalju pa ćemo pričati, jel tako? Može. Hvala i vama. Hvala vama što ste zaista ovog jutra bili sa nama. Danice, srećno. Hvala. Hvala još jednom.